Poštovani gledalci, dobro veče. Drago mi je što ste ponovo na istom mestu na programu televizije Pančevo, emisija Zdravi prava, tema koja zanima, pretpostavljam, mnoge, a posebno roditelje. Virusne infekcije, bakterijske infekcije, šta je lakše, da li upala pluća ili bronhitis i tako još zanimljivih stvari koje često prave kod roditelja nedoumicu i nekako imate utisak i često se pitate zašto je sad vaše dete ponovo bolesno. Kakve su to situacije? Da li mi kao roditelji se često bez razloga i preplašimo? Odgovore na ova pitanja daće nam doktorka Ljiljana Tomić. Ona je pedijatar u predškolskom dispanzeru. Doktorka, želim vam dobroveče. Dobroveče. Ja verujem da kada budemo pričali o ovim temama, vi nekako imate uvek umirujuće obrazloženje i kod vas nekako to deluje opuštajuće, što je jako dobro kad se roditelji prestrave. Sigurna sam kad ih ugledate na vratima i kažu ima temperaturu 39, za njih je to nešto najstrašnije, a vi ipak znate kako će se to negde ipak razvijati. Zašto se nekako roditelji, čini mi se, više boje temperature nego nekih stanja koja kasnije mogu biti ozbiljnije? Moguće da je to iz prošlosti. Ne 39, kažu. Dete ima 37 sa 5. Nekoliko dana. Da. I kad je 38, dali smo, sve smo dali. Uh-huh. I dobili su paracetamol i dobili su brufen. I ja mislim da je to iskustvo transgeneracijsko sa tuberkulozom, koja je harala pre vakcinacija. Ja? I onda su bile temperature 37,5. Akutno oboljenje u tuberkulozi je bilo 39, bilo je uopšteno, pa onda to prođe i onda počne da tinja temperatura 37,5. I zato naš ta narod... Ta plućna, što mi uvek kažem. Narod kaže najgora. Ona najgora 37,5. Ja mislim da je to razlog. A sad... Stvarno bi bilo dobro istražiti malo. Jel da je razlogi. Utisak takav? Ja kad god pričam, da. Pa nekako kad čujete jao ima 38 sa 5, pa to traje zabrinut. Više dana. I zbog konvulzija. Da. Ovo pa konvulzija, odnosno frasa, eto yes. Narodski da kažemo, mnogi se boje. Da li je to opravdano ili neopravdano u smislu koje se u stvari to deci dešava? Ne dešava se to svima u tom nekom uzrastu. To je nešto do 3 godine ili kako? Jeste. Uzrast male dece. Male, da. Između 2 i 5 godina, 1/3 dece može da dobije, ima nasljedni karakter. Te konvulzije dešavaju se kod temperatura koje su različitih vrednosti, ali ako je dete dehidrirano, može da bude na 37,5. Ako je dete dehidrirano, nema dovoljno tečnosti u ćeliji, ta ćelija je skupljena i nema dobar kontakt. Taj signal nervni, neurološki impuls koji treba se prebaci u drugu ćeliju, on ne dospeva do tamo i naš mozak pravi prekid svesti. A vidite, sad vas prekidam. Mi bi uvek rekli da će dobiti fras samo ako ima preko 40. Ne. Nikad niko nije pomenuo, recimo ja eto nisam čula uopšte da kaže neko jao ima temperaturu 37, a to se desilo. Da. I to su atipične, najčešće tipične su na temperaturi 38, 38 sa 5, 39, ali to su uglavnom deca koja su dehidrirana. I često nije prepoznata temperatura, retko kada roditelj kaže imao je temperaturu 39, pa je dobio konvulzije. Najčešće je neka temperatura tela niža i iznenade ih konvulzije. Konvulzije su grčevi mišića koji su ritmični, mogu biti praćeni prekidom disanja koje je kratkotrajno. I tu se uplaši jako. I tu se proizvede temperatura. Nama kad je hladno, mi drhtimo. Mišići proizvode temperaturu da bi se zaštitili od grča. Iza konvulzija temperatura je uvek jača i mi merimo tu temperaturu u stvari posle konvulzija. Za vreme konvulzija pomažemo detetu i suština je u tome da kad ima dete temperaturu, kuća treba da bude rashlađena, da se dete skine golišavo ako ne drhti, da se izmeri temperatura i da tečnost.
neku koju dete hoće da pije, pa zavisi od uzrasta. Ako je beba, već je posle mesec dana trebalo da nauči da pije vodu. Ako je to malo dete, vodu, sokić ili supicu, čaj. Ako je veće dete, opet dete da izabere šta bi uzelo od toga. I ako dete drhti i rukice i nogice su hladne, ne treba staviti dete u kupatilo i polivati vodom, ali najčešće se to tušira. Tuširanje ne znači da se drži tuš na telu. Tuširanje, odnosno frikcija, znači nalivanje mlake vode na to vruće telo, ali samo onda kada dete ne drhti u tom trenutku i kada su rukice i nogice tople. Besmisleno je, ako su ruke i noge hladne, plave, da se rashlađuje. Da li ipak ta temperatura je neki odbrambeni mehanizam našeg organizma, bez obzira što se mi trudimo da svim mogućim raspoloživim medikamentima, pa Bog me i nekim pomagalima od naših baka, skinemo detetu tu temperaturu? Odbrambeni mehanizam kao kijanje, kao kašalj, kao treptanje. Temperaturu proizvodi naše telo u odbrani protiv virusa ili bakterije. Ako se poboli od virusne infekcije, teško se obara ta temperatura, ali ako se oboli, a telo je dehidrirano, nema dovoljno tečnosti, ta temperatura se jako teško skida ili se uopšte ne skida, bez obzira na to koliko ćemo lekova davati. Mora da ima dovoljno tečnosti, da ima šta da ispari, da se organizam ne ponaša kao ekspres lonac. Mi u ekspres loncu imamo ključanje i na nižoj temperaturi, jer je pod pritiskom i para koja je tu. Kada budemo osunčani na plaži, bez temperature, nego dobijemo sunčanicu, mi opet dobijemo temperaturu. Znači, izgubili smo puno tečnosti na suncu, nismo ju unosili, sunce je direktno delovalo i ta spoljašnja temperatura je uticala na povišenu telesnu temperaturu. U ovom slučaju kad se razboli, virus je ušao u telo, bakterija je ušla u telo, signal je dobio mozak preko krvotoka da se tu nešto dešava, treba pomoći belim krvnim zrncima i treba pomoći telu. Podigne se temperatura, jer ta temperatura je štetna po viruse i bakterije. Štetna temperatura za ljudsko telo je 43. Ali smo malo pre rekli da može da dobije konvulzije. To je jedno teško iskustvo za roditelje koji strašno, su to videli. Da. I drugih komplikacija od povišene temperature ne može da očekuje roditelji dete. Ali da do toga ne bi došlo, treba pojiti dete. Ne mora da jede mnogo. To se kaže, jedan zalogaj, da, pa brani se telo. Jer onda krv odlazi u trbuh, odnosno u crevni sistem i nema dovoljno krvotoka za spolja, za organe koji su oboleli, za kožu, za disanje, za mozak. Poslednjih dana prilično se mnogo priča o tim virusnim i bakterijskim infekcijama, ali šta je opasnije, da li virusna ili bakterijska infekcija? Tamo gde postoji burni sistemski odgovor i tamo gde je genetika osetljiva u tim odgovorima, tu gde dolazi do velikog oštećenja ćelija, to je opasno. Mi možemo da imamo virusnu bolest kao herpes simpleks, kao groznica. Ona može da se komplikuje, da dobijemo bakterijsku infekciju od prljavih ruku kroz otvor koji je napravila virusna infekcija. Krvni sudovi iznad glave su povezani sa mozgom i može da se komplikuje. To se jako retko dešava. Ali kad se neko poboli, treba da miruje. Svejedno da li je beba, dete ili odrastao, znači miruje se, dovoljno tečnosti voća za onaj uzrast koji to dozvoljava, sveže voće, odnosno sveži sokići, supice u kojima se kuvaju i kosti. Bebe već sa 6 meseci jedu supice, pa za ostale sve se podrazumeva. Tu gde se kuva i kosti meso, tu ima puno elektrolita. Za one koji kašljaju ima i tih faktora koji potpomažu iskašljavanju. Bakterijska infekcija može da bude blaga infekcija za površinu kože ili upala grla, pa imamo streptokoknu infekciju koju jedinu lečimo kad je u pitanju grlo. Imamo upalu sinusa koja je
infekcija vrlo nezgodna i bolna, ako na vreme damo terapiju streptokoknoj infekciji grla, ne traju dugo tegobe i već posle antibiotika biva bolje. Ali ako imamo herpanginu, to je virusna infekcija, aftozni stomatitis, mnogo boli peče, popije sokić, ono peče, ne zna šta da se uzme, osim vode. Ali dete neće, popilo je sokić pa ga je peklo, pa neće sledeću, pa da. Tako da mogu da budu nezgodne infekcije koje daju mnogo tegoba, a da nisu opasne. A mogu se komplikovati kada se trči, skače, nezgodno je sa ovim malenima. Mala deca su aktivna, čim se obori temperatura u virusnoj infekciji, oni trčkaraju. Ovi koji su sa bakterijskim infekcijama, oni se primire, vidi se da je bolesno dete, pa nije toliko živahno iza toga. Ali tim trčkaranjem usisava se klica dublje, rasejava se krvotokom dalje i gubi se energija. Nema teže i lakše infekcije ako postoji kao mogućnost u smislu virusna ili bakterijska. Virusne infekcije koje su nam u proteklim godinama činile život nesigurnim su dokaz, ali i bakterijske, kao što je bila nekada tuberkuloza, odnosila je život. Razumno ponašanje u bilo kojoj infekciji. To i na vreme da se dođe kod doktora. Sad možda eto pitanje roditelji, naravno kad je dete bolesno, to je uvek jedna situacija onako nevoljna, svi su nekako tužni, mada čini mi se da ovi mlađi roditelji su malo drugačiji i oni jednostavno to gledaju onako kako bi trebalo. Više nema onog utopljavanja koje nije bilo baš zgodno. Međutim, često se posmatra i to kad trese nos, kakve su, eto da kažemo tim rečima, kakve su te sline ili kako bih sekret taj, ali da prosto ljudi razumeju. I ponekad kažemo žućkaste, zelenkaste, sigurni smo onda da je bakterijska infekcija i da treba taj antibiotik koji nekako, teško se mi odričemo antibiotika, ja takav imam utisak. Kad su bar odrasli u pitanju, a kad su deca u pitanju, evo vi znate iz vaše prakse kako to izgleda, kad ipak ne date antibiotik jer vidite da nije potrebno. Mladi su nestrpljiviji, nemaju iskustva i često su prezaštićivani. Žele da odmah i sad dobiju i žele da odmah i sad nestane problem, plaši ih, nemaju to iskustvo. Odrasli koriste tradicionalne medicine, primenljivije su im te takve aktivnosti, pa sad da ne pričamo o ekstremima, ali ajde to, i preteruju jer ne prihvataju savremenu medicinu. A sad ja pričam o ekstremima, znači ovi jako mladi koji su roditelji i oni koji su stariji roditelji. U tom međuprostoru su bila deca koja su imala neko iskustvo i prihvatali su medicinu kao racionalno, kao nešto što je primenljivo, pa sad tu imamo i neke boljitke. Šta u tradicionalnom? Kaže, dete kašlje, treba mu mazati gušću mast. A onaj drugi kaže svinjsku mast, a onaj tamo loj. Ne pije vodu. Pa to ne. Ranije, kad medicina nije imala rešenje za opstrukcije, za bronhitis i asmatičare, onda su ljudi koji su živeli u ravnici koristili gušći loj, jer je to bilo dostupno, da se maže grudni koš i kad mi to taremo jako, dobije toplotu telo, odnosno koža, i dobije toplotu mišić. Mišić je u grču jer je rastezao pluća sa naporom i kada se zagreje mišić, on se opušta i onda se lakše disalo. Otuda loj, mast iz 7 voda, 9 voda, 12 voda, pravi. E sada, u našoj medicini nema potrebe da se maže loj ili bilo šta drugo na kožu, jer mi imamo vrlo efikasnu terapiju za opstrukciju. Dobije inhalaciju, to se rastereti, ali neće da prestane da kašlje, jer je oštećenje kože
sluzokože takvo da su receptori na površini, kad on udahne, on mora da iskašlje i bolest ne može odjednom da nestane. E, taj moment. Gde mladi nemaju takvo iskustvo, gde su uvek rešavali sad i odmah, oni očekuju da dobiju lek i da to prođe. Ne može. Bolest je proces, proces oštećenja, pa da se zaustavio, pa proces zarastanja, pa do oporavka totalnog. Tako da treba da se savetuje sa strukom. Možemo da imamo informacije na Google ili ne znam ni ja gde se sve čita, iskustva, ali ne bi trebalo primenjivati ta iskustva i tako na taj način na koji smo razumeli pročitano ili tuđe iskustvo da primenimo u svom iskustvu. Možemo da se informišemo. Tokom rasta bebe upoznajemo bebu i upoznajemo taj organizam kako će reagovati. Oni koji su mladi pa nisu bili bolesni, oni upoznaju i sebe i oni koji nikad nisu bili bolesni su jako uplašeni kad imaju prehladu jer je to izmenjeno stanje. A imamo ljude koji su teški astmatičari i misli čovek da će preživeti, ali on zna da je već bio u takvoj situaciji i on zna da će mu biti bolje i on ima energiju i nadu da će prezdraviti. E pa ta iskustva od naših bliskih do podrške te naše okoline i dostupnosti zdravstvene službe određivaće ponašanje, a ne bih savjetovala bilo koje aktivnosti koje su van preporuke medicine. Narodni čajevi dobri, narodni lekovi dobri, fitoterapija dobra, akupunktura dobra, ali kada? Kada se prepozna i napravi dobra procena u kojoj situaciji će biti dovoljna. Ja se ponekad zapitam kako neki ljudi sa lakoćom uzimaju neke preparate koji nisu provereni. Mislim, koji jednostavno mi ne znamo kako će da deluje neka biljka ako vi date vašem detetu, pa i na kraju vi ako pijete. Nekako smo mi tu malo relaksirani. Ja sam već pričala na temu gde su na odeljenju uha u grlo nos smelo stavljali neke morske krastavce, gde je doktor bio zapanjen da je infekcija stigla skoro do mozga. Yes. A eto, to su tako nekako neke stvari. To je ta priča za koju ste vi rekli, to je neko probao, pa je nekom bilo ovako, pa je nekom bilo super. To je ono, da ne kažemo, rekla kazala, zato što tu dokaza nema. Jednostavno, da li onda u celoj toj priči, pored terapije koju će prepisati pedijatar, ona nega, ona ljubav, ono vreme koje vi mora da izdvojite, bez obzira gde radite i šta radite, da vaše dete ozdravi. Znači, to celokupno da jednostavno strpljenje. Budete tu kad ima temperaturu, da ste vi ti koji ćete ga utešiti ili je kontrolisati. Kontrolisati i preduzimati mere. Narodni običaj da se hladne obloge stavljaju oko zglobova je odlična stvar i mi to u medicini koristimo, samo više ne koristimo rakiju i alkohol do pete godine života, jer se ta upijena aktivnost alkohola ne može izmetabolisati, nema enzime za metabolizam alkohola. Ali ostaju rashlađenja sa time. Primena čuvar kuće u uvo, ali ne za upalu srednjeg uva, nego za upalu spoljašnjeg uva. Znači, nije prepoznato kad šta treba da se stavi. Da je to infekcija, pa rade briseve nosa, to ne samo roditelji samo inicijativno i širi problem postoji. U nosu ima mnogo bakterija, to je njihova prirodna sredina, kao što je u crevima Escherichia, enterokok i sl. I mi ništa ne dobijamo sa antibiotikom koji dajemo u brisu nosa. To se leči bris nosa. To su me tako učili. Ne leči se nos i ne leči se čovjek, nego se leči bris nosa. Sljedećeg puta će biti neka druga bakterija, pa sljedeća i to tako 3-4 mjeseca. Kad jednom poremetimo ravnotežu
teško je ponovo da se vratimo i da ne dobija svakog časa antibiotik, jer se vrlo često komplikuje bolest. I nakon virusne infekcije, ono što ste pitali, znači nakon virusne infekcije može se komplikovati bolest bakterijama, ali zavisi od našeg organizma, od prethodnih bolesti, od prethodnih stanja. Treba da se razmisli više puta o inicijativi. A nega je suština i za lake bolesti, i za teške bolesti, i za jako teške bolesti. Nekad smo bespomoćni, ali dušu treba kupati ljubavlju i dati na znanje da smo tu. Malo dete ima virusnu infekciju, nijedan lek ne pomaže, ali pomaže malo tečnosti, malo kupanja, malo rashlađivanja, malo priče, malo ljubavi, malo podignuto uzglavlje, često čišćenje nosa, jer beba od 2-3 meseca ne zna da diše na usta i njoj je život ugrožen zbog slina. A kad te sline stalno vadimo, tih 4-5 dana, najgora prva 3 dana, mi smo omogućili detetu da živi. A toliko je naivna bolest, jel? Zapušen nos. Pa znači nema lake bolesti, teške bolesti, nego postoje neka stanja koja ugrožavaju i stanja koja ne ugrožavaju. Ta nega u kome ćemo mi da cinculiramo na smenu, da budemo budni i da se bavimo obolelima je od velikog značaja. Moram da vas pitam, pomenuli ste nos. Sigurna sam da kad dođu sada kod vas, postoje takve tehnike, tehnologije na koji način se to radi. Ranije to nije bilo tako. Od sada je to usisivač, razni neki neke pumpice, jeste ili kako bi ga nazvali. Sigurna sam da svaki put pa vidite nešto novo, u smislu da malo su se i proizvođači dosetili. Šta je tu opasno, bezopasno? Meni dramatično deluje taj usisivač, a deca recimo ni ne plaču neka kad im se na taj način to radi. To ste dobro primetili. Dovoljno je da se nos propire, da se zagolica, da iskija dete slinu, da učimo malo dete da duva nosić, da ga propije, to je najfiziološkije. Tako smo stvoreni, da postoje odbrambeni mehanizmi. Kad nešto uđe u nos, mi kinemo. Fiziološkim rastvorom, ako često propiremo po pola kubika, ali ne pod pritiskom, mi imamo jednu tanku koščicu koja deli nos od mozga. I to je bilo ugroženo stanje o kome ste pričali sa tim krastavcem. Na ušnom, na orlo odeljenju. Znači, ako mi propiremo nosić, pa koliko ima para? Nekome je konfornije da ima sprej pa da propire, ali mora da bude prilagođen sprej za bebe. To je nežni sprej, jako nežan sprej. Za propiranje, osvežavanje sluznice nosa. Nikako pod pritiskom pa da izađe na drugu stranu. Možda za odrasle, a to po preporuci orlo specijaliste. Ako mi stavljamo hipertoni rastvor, on nije za propiranje, to je natrijum hlorid, ali on nije 0,9%, ovo je hipertoni. Tu se stavljaju ili kapi, 3 puta dnevno po 3 kapi u nos, ili se stavlja hipertoni rastvor kao raspršivač, pa se to nežno odradi. To što su se sline zamutile ne znači da je bakterijska infekcija. Ujutru su mutne, pa možda malo žućkasto, žućkasto bele, pa preko dana su bistre. To su bela krvna zrnca koja su došla da pomognu u odbacivanju propalih ćelija, u odbacivanju virusa i slično. Postoji takav i konjunktivitis, to je upala konjunktive u oku, pa krmeljanje oka. Virusi, bela krvna zrnca dođu, izbacuju te viruse da pomognu suzi. Nije sve za sve. Da. I ako mi fiziološki koristimo kao sredstvo sa razumnom količinom, dovoljno često, možemo da očekujemo i uspeh, odnosno olakšanje. Postoje aspiratori. Oni su zgodni za male bebe koje ne znaju da duvaju nos i onda mora da se izvlače te sline da bi prohodnost bila takva. Postoje deca i odrasli koji su sa teškim bolestima, sa lošim trepljicama, cistična fibroza, Kartegenerov sindrom, cerebralna paraliza.
sad da ne zastrašujem, ali to su stanja gde ta bala ne može lako da se otkloni. E, potrebna je pomoć. I ta pomoć treba opet tako da ne šteti. Koliko pa da nismo agresivni sa time. Postoji su ti sistemi da se usnama pravi vakum i da se bazenčić vadi. Ali postoje ljudi koji su i gadljivi sa time, a kad se potrebi usisivač, on pravi vakum, ali ne sme da pravi vakum da kada pipnete uvlači kožu unutra i ne bi smeo da bude bučan usisivač. Nekim bebama to ne smeta, ali ako se to često primenjuje, ako se dugo primenjuje, to je jako agresivno, to je buka koja utiče na čitav organizam malog deteta. Znači, razumno, po instrukcijama proizvođača i ništa što je agresivno. Znači, pa to je nekako priča od samog početka je takva da postoji određeno vreme, kao što ste rekli, neko je bolestan, pa boluje, pa se zaleči, pa se na kraju tek onda izleči. Tako. Ali evo, na primjer, često se čuje da je dijagnoza, recimo, upala pluća. Tu se isto jako uplašimo. A kada kažemo da je bronhitis, čini mi se da nam je to manje strašno, a onda nam je najstrašnije kad čujemo da dete ima astmu. Šta je tu u stvari najteže? Upala pluća je upala malih balončića, mehurića, alveolica, koje se nalaze na kraju sitnih cevčica. Kroz te balončiće, alveolice, postoji razmena kiseonika gde iz venskog sistema ulazi ugljen dioksid, a iz onih kapilarića arterijskih dolazi iz alveolice, ulazi kiseonik u arteriju i izlazi iz male vene koja je omotana oko tog mehurića. Onda je ta razmena kiseonika loša i ona ugrožava organizam. Pa sad zavisi koliko je oštećenog tkiva. Bronhitis je upala zida cevčice. Mi imamo traheju veliku, pa imamo bronh koji je veliki. Iz tog bronha grana se kao drvo mali bronhi, bronhiole. Znači sitno, sitno, sitno. Bilo koji prostor da je začepljen, on ugrožava život. Pa evo, alveolice nisu ugrožene, ali je ulaz zatvoren. Život je ugrožen ako imamo drastičan, dramatični događaj koji nije samo virus i bakterija, može da bude i hrana i igračkica koja je zapala i zatvorila taj sistem. Jako je važno da se na vreme prepozna i da se opiše događaj. Nisam bila tu, dete se igralo i odjednom je počelo teško da diše. Nismo videli kad je dete uzelo neku hemiju. I hemija može da da upalu svih ovih sistema, zavisno od toga koliko smo duboko udahnuli. Ne pričamo o tečnostima, o isparenjima. Ako imamo bronhitis, lakše ga je u pogoršanju razrešiti. Kod upale pluća, u virusnim upalama moramo da imamo strpljenje, puno tečnosti, uzglavlje visoko i po potrebi dajemo kiseonik. Ako se proceni da je to bolničko lečenje, bolnički lekari procenjuju da li se daje antibiotik zbog sumnje na komplikaciju sa bakterijskom infekcijom. Kod bronhitisa mogu da budu virusni i bakterijski. Od obima oštećenja i od toga koliko je taj grč u cevčicama onemogućio ulazak vazduha i izlazak, zavisi energičnost terapije. Kod sumnje na bakterijsku infekciju, a ima ih, mikoplazma pneumonija, pertussis, o kome smo pričali. Znači, to sve zahteva i antibiotsku terapiju. Da li će biti inhalatora koji će širiti cevčice, koja će pomoći? Ono trljanje lojeva, to neće pomoći. Inhalacija će pomoći. Tečnost će pomoći. Supice, čorbice, voda, čaj, ne mora da jede. Ako on pojede nekoliko kašika supice, popije nekoliko gutljaja soka, ima mozak s čime da radi i srce koje će gurati
i raditi za minimum života. A čim bude bolje, vraća se apetit i mi imamo uobičajeno ponašanje. Ali bez vode, bez tečnosti se ne može. Na vreme da se dođe kod lekara. Oni koji nemaju iskustva sa bolestima deteta ili odrasli, oni treba da dođu za dan, dva, jel? Može i tog istog dana, zavisi od stanja deteta. Odnosno od odraslog. Koliko je teško? To izmenjeno stanje određuje da ćemo odmah ići kod doktora. To može da bude veoma ugrožavajuće, zato što je pukao krvni sud, zato što je bilo nešto drugo. Znači, izmenjeno stanje, ne temperatura. Ako dete ili odrastao ima temperaturu 39, može da sačeka, ako može da iznese tu temperaturu, ako može da pomogne sebi lekom protiv temperature, ako mu bude lakše iza toga, može da sačeka sutradan. Zagušenje hitne pomoći sa simptomatskim problemima koje možemo sami da rešavamo, onemogućavaju teškim bolesnicima da dopru do doktora. Nema nas dovoljno. Tako da opet treba da upotrebimo iskustvo, da promislimo šta radimo i da na adekvatni način se informišemo i preduzimamo određene mere za pomoć. Doktorka, hvala vam na ovom lepom razgovoru i na ovako jednostavnom i slikovitom načinu kako smo pre svega, nadam se, roditeljima objasnili da kada se tako nešto dogodi, treba pre svega da budemo smireni. Svi prepoznaju kad je nešto hitno i znaju da tada moraju kod lekara, ali da pored svih tih lekova, pored pedijatra, negdje je potrebna ona majčinska i očeva nega i ta ljubav koja će nekako, čini mi se, omogućiti da dete lakše i brže ozdravi. Tako je. Sa ispravnim postupanjima. Sa vodom, hladnom sobom, sa vitaminima, kvalitetnom hranom koja ne mora da bude skupa. Hvala još jednom, doktorka. Ja, poštovani gledalci, nadam se da primenjujete većinu ovih saveta, ali ako i niste, čuli ste zanimljivu priču šta i onoga čega se možda i bojite, nije tako strašno, ali negde je najvažnije da posmatrate, pratite vaše dete i nekako će vam iskustvo pokazati kada je nešto baš hitno, a kada nekako i sami možete negom, ljubavlju i ovim lekovima koji su dostupni, recimo, za snižavanje temperature i sami da učinite mnogo za svoje dete i da mu pomognete da ozdravi. Hvala na pažnji.